I pozdrav svima ljudi, evo nas u prvoj epizodi Clash Royale-a. Prvi utisak ove igre je dobra grafika, posebno kad se igra preko kompa. Evo vidite, imamo tu neki klanovo, trebam level 8 za ovo. Imam ja tu neki deck, ali vidite, prvi utisak po ovoj igri je baš dobar. I ovo su bili, ako izgubimo, propao sam se, to vam kažem, ne zanima me. Pa, bio sam arena 6, nego sam pao u arenu 5, nisam baš bio toliko dobar. Jao, šta je ovo? Dobar je. Bacimo Hoga na drugu stranu i postepeno skidamo. To je ta... Ajde da mu uzmemo sad ovo, ubacimo Erose. Ajde bilo šta sad uradimo, bacimo Princa na primjer. Malo levo pa desno da skidamo ovo postepeno po kulama. Tako mi bude bacio nešto. Jaoj, najviše mrzim kad me zaustave ovako. Stvarno, ako je nekome isto ovako glupo kad ga zaustave, nek napiše komentar. Jao, da li je moguće? Jesu da mi je glup deck. Mislim, ja si ne razumijem u dekove, ovo sam ja sam napravio. Da sam gledao na primjer na netu pa da sam napravio nešto bolje, ali... Šta kad... ne znam. Ovo je dobar potez bio, ali vidite, ipak me on me ipak ida. Ajde sad čekamo da imamo 7 eliksira pa da bacimo Hoga i da mu uništimo skeleton armiju. Ja mislim da će to tako da ide. Idemo, 3, 2, 1. I sad unapred bacimo ove. Jao, uništio sam ga. Kakav je zvuk. Ajde, sad će extra time. Dobro je. Eventualno bliži je da mi uništi kulu. Previše sam pojačao slušalice pa mi se dere sad. Ne čujem ni sam sebe dok pričam. Ajmo barem jednu kulu da uništimo, to će biti meni sasvim dovoljno. Jao, pa Pekan neće stignuti da mi uništi kulu. Jaa. Gledaj ga, sve mi bacilo napad. Budi malo u odbrani bre druže bre. Ode tebi kula. Ode ti kula. No daj, ajde. Ma nije moguće, ajde da se prepustimo. Pobedio nas je. Nema da budemo tužni. GG. Dobra runda. Što mene tiče, ovo nisam ni trebao da igram sad ovu rundu, pao sam u pehare. Ajde da odigramo jedno 2 na 2, a poslije da napravimo jedan moj klan. Skupim barem za Crown Chest. Tačno sam znao da će ovo da uradi. Sad brzo. Ajde druže, nešto baci u odbranu. Loše. Jao, kocno je palo da nam uništi kolu. Ajde bacimo ovo napad. Tako. Da si bacio 2 skeletona. Izgubit ćemo još jednu. Ma nije moguće.
Ja. Mnogo mi se deru slušalice, moram da ih utišam. Ajde udari jednom. Još jednom. Dobra, barem jedna kula. Ajde bre. Imamo još dugo da se igra, to je problem. Sad će... dobro sam ovo odigrao. Sad ćemo ubaciti mi nego viza. Extra time. Super. Bolje nije mogo. Ajmo ovako malo da ga zaštitimo. Jao. Opasan ja. Vidite. I da ću da uspijem da ga pobedimo. Ajde. Ja. 189 moj od. Ma nije moguće. Ajde sada napravim svoj klan. Svi sad uđete u klan. Dajem pare da napravimo. Ja. Kako da nazovem klan? Moćna Srbija. Sve je spojeno. Stavit ćemo ovo. Deskripcija će biti. Svi su dobrodošli. 50 donacija. Donacija nam treba za Eldera. A za to lidera to će da se teško dobijati, ali ipak po zasluzi. Naprimjer, ako neko bude bio treći za clan chest, on će i od prvo, drugo i treće mjesto za clan chest će dobiti ko lidera, eto tako. Ajde stavimo 800. Znam da je mnogo, ali ipak nema veze. Evo ga klan. Imao sam 5500 kad sam krenuo, pa sam kupio nešto tamo. Ajde da otvorim ovaj. Nemam ništa za... Možda napravim neki novi deck, ali to ću posle videa. Ovo je video... Htio bih da ga podržite i da bude dosta pregleda. I znači svi koji budete bili na ovom videu, bacite like. To posebno. Subscribe i share ne treba, ali subscribe mora. Tako da like i subscribe da vidim odmah. Ovo bi bio kraj ove epizode. Ako vam se sviđa ovaj novi serijal, odmah pišite u komentaru. Ja ću da nastavimo da snimam, naravno snimat ću i neke druge igre, ako hoćete sample GTA San Andreas multiplayer, ovdje ću snimati sljedeću epizodu. Kakvi komentari budu, ja ću to snimati, znači... To je to ljudi. Vidimo se u sljedećem videu, pozdrav.